priredbu povodom dana tolerancije vodila je učenica osmog razreda Nevena Đuran. Za sebe i svoje drugare kaže da su tolerantni, a toleranciju definiše kao prihvatanje tuđih osobina i međusobno poštovanje. Samim tim što su mene prihvatili i što sam ja njih, što se družimo i provodimo vreme na prelep način. I učenik sedmog razreda Armin Dobo kaže da je tolerancija kada ne diraš onog ko je različit od tebe, već ga takvog prihvataš. Ako ne diram drugog koji je različit od mene, znači ja skoro volim svakog. Znači, ne znam kako vam da kažem, ali nije lepo da diramo nekog koji je drugačiji od nas. U osnovnoj školi Jovan Mikić razvijanjem tolerancije se, kažu, direktorka bave svakog dana, a jednom godišnje posvete čitav dan. Ove godine tema je međugeneracijska tolerancija, dok je ona međunacionalna i međuvršnjačka uvek aktuelna. Prosto insistiramo na tome da prepoznaju ono što je netolerantno ponašanje, što se može nazvati diskriminacijom, što je prosto neprimereno školi. Insistiramo na tome uvek, međutim i posle toga izvesnih pojava takvog ponašanja ima. I taj plan koji mi imamo u okviru tima zapravo preduzima sve mere od uključivanja dece u razne sekcije, sport pre svega i sve ono što zaista doprinosi tolerantnom ponašanju. Ujedinjene nacije su 1995. godine ustanovile Međunarodni dan tolerancije, koji treba da nas podseća na poštovanje i uvažavanje drugačijih od nas.